A od danas i mi imamo najsavremenije rešenje za plaćanje robe i usluga. Elektronsko instant plaćanje mobilnim telefonom, o tome smo govorili prethodne nedelje. U Narodnoj banci ovog jutra Maja Spirić razgovara naravno sa guvernerkom Jorgovankom Tabaković. Majo, ekskluzivne vesti i informacije za ovo jutro. Ekskluzivne vesti, zaista pre otprilike minut guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković praktično je aktivirala mogućnost instant plaćanja preko mreže Narodne banke Srbije. Šta to znači za građane Srbije? Najbolje će nam ona i objasniti. Evo, uz dobro jutro i naravno sve čestitke, jer ušli smo u nekako zajednicu razvijenih zapadnoevropskih zemalja kada je reč o finansijskim transakcijama. Recite mi, šta građanima Srbije donosi ovaj sistem? Onako kako smo i obećali, 22. oktobra ove godine, Narodna banka Srbije, sektor za platni sistem, ovi divni mladi ljudi, a i oni stariji na kojima ovo počiva, moji vršnjaci, učinili su sve da posle dve godine pripreme stavimo u funkciju instant plaćanje, čiji je operator Narodna banka Srbije, koja to čini mesec dana pre Evropske centralne banke. To znači da će građani Srbije 365 dana u godini, 7 dana u nedelji, 24 časa moći da vrše plaćanje, i to tako da ono bude najjeftinije, najbrže, i da onog trenutka kad inicirate plaćanje, novac koji ste uputili nekome stiže u roku od 2 do 3 sekunde. Ono što moramo svakako da naglasimo, to je da su i banke dosta dobro pripremljene za pokretanje instant plaćanja. Nisu sve u ovom trenutku u sistemu instant plaćanja, ali velika većina jeste. Dve godine radimo na tome zajedno sa bankama i od 28 banaka, 24 banke danas startuju sa instant plaćanjem, 4 od njih će do kraja godine, odnosno najkasnije od 1. aprila startovati. Razlozi za njihovo odloženo uključivanje su tehničke prirode. Dve od banaka su u sistemu spajanja, pripajanja, a dve velike banke, to su Erste banka i Inteza banka, menjaju svoj core sistem i nije bilo razloga niti da mi odlažimo ovaj veliki projekat zbog njih, niti da oni samo za dva meseca menjaju i prilagođavaju sistem ovome. Ono što moram da vas pitam, u odnosu na prethodne mogućnosti elektronskog plaćanja mobilnog bankarstva, sada je potrebno da zapravo korisnici samo naglase da je reč o hitnom, odnosno instant plaćanju. Potrebno je samo staviti jedan krstić u nalogu, bez obzira da li je on nalog na šalteru izdat, da li je inicirano plaćanje m-bankingom, e-bankingom, mobilnim telefonom, ali ako se odlučite za tu vrstu hitnosti naloga, odnosno instant plaćanja, vi imate garanciju od Narodne banke Srbije i njenog sistema u koji su uključene sve banke, da će taj novac stići gotovo u istom trenutku u realnom vremenu. Nema one stare fraze da se novac nalazi u kanalima platnog prometa, da je plata uplaćena u petak, ali da će vam leći na račun u ponedeljak i da ćete umeđu vremenu biti u minusu. Hvala vam najlepše na ovim informacijama. Uz napomenu da će uskoro biti moguće i plaćanje QR kodom, i to najkasnije do 1. aprila naredne godine. Toliko za ovo javljanje iz Narodne banke Srbije. Dušice, Sanja. Hvala, Majo.